da prođem. Pa moram da prođem za ovo brašno. Poštovani kupci, Tamo je otvaram brašno. kasu broj 2. Molimo vas postavite robu za kupovinu na praznu Ima pasulj. Ima pasulj, ali to treba da se ovo... Ako je praškovano, ne valja. Kako je da uzmem? Pa evo ti spremno ti. Spremno mi je ovdje da uzmem. Spremno mi je da uzmem. Ovo TV Soća 2. I ništa više. I ništa više. Ti trebaš nešto. Uzmeš ovo kiselinu neko. Pa ne treba mi ovo. Ne treba. Ne treba mi ovo samo brašno. Uzet ću ovo kod komšinice. Uzet ću hleb. Ovaj lazarevački. Kod Ilića. Kod ovoga Ilića.